Project intervjui. Današnji gost je Katarina Todorović Čakana, plesač, latino plesač, hip-hop plesač, koreograf. Trener. Živa materija, pa onda freestylemo u momentu. Hvala na odvojenom vremenu. Nadamo se da ćemo sa ovim Vama Project intervjuima bar onako malo da zakačimo neku problematiku naše plesne scene, zajednice, da vidimo koji su to problemi, da bismo mogli da ih možda eventualno nekako iskorigujemo i da prosto imamo neku malo bolju zaostavštinu na ovim generacijama, jer smo mi nekad bile neke te novije generacije koje su lutale, onda neki put i nekad mislim da lutamo i dalje. Koje je neko usmeravao. Da, koje je neko usmeravao. Kako to bio, da. Kako viš sila. Ok, kaži mi, zašto ples? Otko znam. Ja kad sam bila mala, išla sam sigurno bar jedno 10-15 nekih tako aktivnosti sportova. Mama me je vodala s jednog treninga na drugi, sa violine na košarku. To su novi momenti. Pužićima, to je bilo ono, probaj sve što se dalo u krugu. Tuđe, možemo da odemo, priđe u kuće. Uglavnom umetnička forma. Pa i sportska i umetnička, manje više, violina je nekako tu upala, pevala sam kad sam bila mala, sad više ne pevala sam kad sam bila mala, mala sam promocila dete, da. I oni su mene tako upisali u muzičku školu, to je sad super pošlo, kuha, sjajno. Međutim, paralelno košarka. Opa! Mislim, to nikakav nije bio sklop, onda ne znam, hokej na travi, karate, Znaš što nisam trenirala? Wow, sjajno, pazi, to su novije informacije za mene, pazi, ono kao, družimo se, viđimo se tako sukcesivno i to, i ono, razgovaramo o raznim stvarima, ali eto, ovo su prvi momenti. Atletika. Pomenem za... Dobro, ok, ću otići nekom drugom. Međutim, nešto, pojavilo se tu u mojoj osnovnoj školi, kao što ja danas se radim, reklama za neku plesnu školu i sad, mene to ne znam, nije interesovalo u tom momentu, kad sam i ples, znači idem lopta i čao, nema. Međutim, dođe drugar iz odeljenja koji je krenuo i sad objašnjava kako oni tamo rade nešto preteško, to je prebrzo, to moraš da vrtiš oko ono, rade zvezde. Kao vi to ne biste mogli, šta ne biste mogli? Ko ne bi mogli? I ja, idem da probam. Mama se šokirala kad sam došla, ona samo je to čekala. Međutim, ispostavilo se da od svih tih sportova i svih tih aktivnosti ja sam jedno po jedno skidala sa svoje liste iz nekih koza koji sam da. Počela uglavnom da mi dosađuje. Znaš, negde si uspešan pa ti previše lako pa ti nije izazova. Negde ima jako puno ljudi pa sad ti to nešto ne iskazuješ pa ti opet dalje nije izazova. Ja samo ocenim. Uglavnom, svih tih stvari na kraju ostaje samo plesom. Sjajno. Počela si beše sa latino plesovima? Tako je. Znači, to je bila škola i klub za latino standard plesove i ja sam tu počela da se takmičim vrlo brzo. Sjajno. Nakon, ne znam, 2-3 meseca treninga su oni mene pitali, ko ćeš ti u takmičar? Hoću, naravno. Nisi gubila vreme u tom slučaju? Ma da, i posle tek nekog vremena ja sam tu neku svoju karijeru počela da gradim, aktivno počela da se takmičim, osvojila prvo državno prvenstvo, tako dalje. I pojavio se u toj sali gde sam u tom momentu trenirala neka grupa koja ima posle nas svoje treninge, šta je ovo, gde što je hip hop? Ako ja slušam neku hip hop muziku tada 2000-ih, nešto kasno. Neko što ovo sad da ne popuni ovo neko vreme, moje slobodno mogu. Dakle, imala sam pauzu i ja to. Od prilike. No nešto nisam se u tom momentu takmičila previše, pa je bilo tu neka, bio neki loop i ja tako kao, ajde da nešto. Primećam da se kod tebe sve nekako slučajno sve dešavalo. Sve samo. sjajno. Dobro, kaži mi onda, si uplovila u te hip-hop plesne vode i kakav je taj tvoj rast? Pa znaš kako, s obzirom na to da sam imala jako puno plesnog iskustva, bila sam formirana fizički, koordinacija i raznorazne neke stvari koje su u svakom plesu bitne, ja sam isto imala, nekako sam bila u treningu. I onda, meni to nije ništa sa specijalno teško palo. Da, super. Sad naučiš koreografiju, skučim koreografiju za sekundu, ono milion koreografija sam u životu menjala, naučila i tako dalje. Pa je to njima bilo fascinantno, kako brzo kasira. Pa onda, ne znam, prvo neko freestyle takmičenje, ja sam čula da tu treba nešto da se izmišljaš, slušaš muziku i igraš nešto svoje.
moraš da zasao, ti tu možeš da igraš on. Ne igramo mi kao i deca današnje, ono igraš ti nosa kad čuš muziku, nešto djutkaš. Ja sam gledala neke klipove, vidiš šta čini mi se, neko od tih devojaka i sad skinula sam par nekih movesa, to je sad meni potpuno našlo neku svoju formu, izađem na to takmičenje, pa prvo mesto. Wow. Dobro ljudi, ovo šta je ovo? Ali ne krenulo. Da, da. Mislim, postavila se samo takva situacija. Posle ti tek tu vidiš koji su sve challenge, gde idemo dalje. I mnogo je drugačije nego recimo u Latino plesu. Ti tu gradiš karijeru i prosto dođu novi klinci. I super talentovani klinci. I oni treniraju. Ali ne možeš tek tako da se smakne sa nekog tvojeg mesta ako si ti tu na samom takmičenju. Svi te poznaju. Imaš neki svoj status i prosto to se takođe vrednuje. Ta upornost, ta karijera se vrednuje. Međutim, u hip-hop dođe neki klinac, razumeš, talentom to, izlomi se, radi nešto i smakne se. I odvod. Kakav je to način? Da, i onda ti grizeš to u stvari još više ukoliko si borac, ukoliko nisi borac, odostaješ. Kaži mi, koliko si imala problematiku da iz tog latino flowa uđeš da je kao hip-hop flow, pošto to kao druga forma, ovdje sve kao ima neki stikni... Naravno. Sve te stvari ovdje kao get loose, ono freestyle, ostale stvari. Pa imala sam u početku problem najviše za freestyle. Znači ja sam imala problem u hip-hopu u latinu. I meni bavljenje hip-hopom samo doprinjelo da ja sa što nešto više mogu da uradim. Jasno. Od izolacija do naš slušanja muzike. Sad mi učimo 1, 2, 3, 4, keci, 2 i 3 i tako dalje. Ne znam, nekad 8, nekad 2. Ali ne slušaš muziku, ne slušaš ti šta tu instrumenti sviraju, ne slušaš promene. I onda ulazim u jednu fazu života gdje sam jako puno radila sa trenerima iz inostranstva. Hip-hop trenerima ili latino. Ušla sam u neku profesionalnu karijeru i radim sa tim trenerima i vidim da oni počinju da pričaju to što ja ovamo sam iz hip-hopa upila i kao zašto mi to ne radim. Sve vreme se ja pitam. Videla da oni u stvari to traži i žele. Kad su oni shvatili da ja to razumem, to je bilo spoj to, ok, to znamo šta ćemo da pravimo. Super. Tako da jako puno je doprinalo to mom bavljenju latino predstava, ali je bilo teško na početku pustiti se, teško je bilo uraditi nešto što ti unapred nisi smislio, isprogramirao ili naravno i uvežbao. Znaš, sad kao ja izađem i sad ću nešto da radim. Bila je blokada u glavi, međutim to se sve vežba, kao što danas klinci ovi moji koji imaju, a dosta njih ima blokadu, to se prosto preuzilazi vremenom. Probaš jednom, probaš drugi put, sve ti je manje i manje neprijatno i na kraju shvatiš kako super funkcioniš. Dobro, kaži mi, sad obzirom da si imala te iskustva i u hip-hopu i u latinu, mislim, ok, po meni ono plesač, ali šta sa sebe više onako kao ove privlači, ili da li sad tipa zavisno od dana, ili zavisno od moda, ili zavisno od gledeće sfere? Mene deca da zapitaju, kad ćeš šta više voliš, latinu ili hip-hop? Teško je pitanje, pretpostavljam. Jako teško pitanje, teško je iskreno odgovoriti. Latino je ples za mene koji nema nikakvu konkurenciju u svim ostalim plesnim stilovima. Znači, ne znam, atraktivno je, strašno atraktivno vidjeti breakdance, vidjeti neki modern ballet, jazz i ostalo gde ljudi rade nemoguće stvari. Jako je atraktivno vidjeti u hip-hopu to koliko si u stanju da biraš to što čuješ. Svojim telom. Tako je, da svaki put vidiš nešto novo i sve to, wow, i sve to te privlači da radiš. Međutim, latino ples ima neku posebnu vrstu energije, to je ples u paru i to nije, kako mi volimo kažemo, nije 1 plus 1 i 2. U latinu je 1 plus 1, 5. Da. Zato što dvoje ljudi... Ako znaš kako. Naravno, znaš kako. Dvoje ljudi kad uspiju da se povežu, kad uspiju zajedničku energiju da proizvedu, to nadilazi sve moguće 1 plus 1 wow momente i ostalo. Ali što onda mora puno zalaganja, puno treniranja, puno finih osjećaja i tako dalje. Mnogo fizičke pripreme i psihičke pripreme, mnogo povezivanja sa partnerom, mnogo razumevanja što zapravo treba da izađe kao produkt. I to je ona glavna razlika gde meni jedan drugi ples nikada neće biti to što je latino u paru. I naravno latino solo ples je jednako atraktivan, ali nije to to. Znači, potpuno nešto drugo, kad ti sa svojim partnerom počneš da proizvodiš
to nešto ja, što je nepojmljivo. Ti ne super, sjajno. To je ono kao emocija u pokretu. Pa da, da, da. Veoma nikada. A reci mi ovaj, koliko si ono danas u tom ovaj, hip-hopu, koliko ga i dalje pratiš, voliš, odnosno džuskaš, pošto radiš sa klincima, pa kapiram da, da opet ono malo i njih pokušavaš da, da usmeriš u neke. Znaš šta, nažalost, pošto je škola koju trenutno držim i u okviru koja sam i gde imamo te grupice sa decom, što manje, što većim, je jako je obimna, odnosno jako puno obaveza oko toga imamo, oko časova, oko dece, oko priprema njihovi, njihova takmičenja, njihovi nastup. I sad, nažalost, nemam puno vremena da se bavim nekim svojim godinom. Platim na isto... Potrudit ćemo se da promenimo. Da. Pa ne znam, to je jedino, ali da sam brala da nisam ja neko. Mislim se na tebe, ali da? A da, teško. Znaš šta, mnogo... Ja mnogo volim to da radim, to što radim. I onda, kako mi oduzima i vreme, i energiju, i pažnju, isto tako meni to nije sad problem. Znači, ne želim ja da tim što nemam svoje neke personalne slobodne vreme, osim što vidim da u nekim momentima malo, slobodno mogu da kažem, zaostajem za nekom trenutnim hip-hop scenom ili nečim što je trenutno aktualno, da se igra što po beplovima, što negde drugde. Prosto nemam vremena da ispratim šta je bilo na onom džemu, šta je bilo na ovom beslu, šta se radilo na radionicam, tim i tim. I onda kad dođe to do nas, ja sam, aha, sad vidiš šta to se ovo radi sa ovako. Pa onda s klincima, e, vidiš sad malo, aj probamo više ovo. S ovim klincima koji su me malo dorašli. Tako da, ovaj, s te strane nisam toliko, niti idem na takmičenja, evo to ono kažem, kad mi nešto se zadesi sve u gradu smo. Da, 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 da. E, hoćemo, hoćemo, idemo, odem više sa deset. I ova neka takmičenja scenska, isto, ja sam u posljednje vreme da se više zbog deca izuzira kako bi on izvišao. Što ti ne, što ja moram, a ti da, ne možeš. Da, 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 da. Ali malo bih hvalila da, da je to moguće da bude drugačije. Ja trenutno ne mogu da se igram. Dobro, ovaj, nadamo se da ćete neke situacije malo promeniti. Moguće. Kaži mi, koje su tvoje neka, da kažemo, lepa, tapletna iskustva što tiče tog latino stila i hip-hop stila, pošto si, eto, ja te pamtim ove, više u tom hip-hop svetu, smo se i vidjeli na tim džemovima, takvim činima. Ima jedan, da, ima jedan fun fact. Postoji ekipa jedna ljudi koja tako je povezana sa mojim hip-hop društvom i sa latinom društvom. Odnosno, postoji ekipa ljudi koja mene zna sa latina, a pojavi se na nekim hip-hop eventima i obrnuto. Znaš da ljudi ne mogu da me prepoznaju. Ko me zna sa latino podijuma, vidi me hip-hop garderobi. Pa kakvi, nema to. Prođemo pred mene, ja isto. Da, da, da. Malo. Jo, ja mislim neko dete. Da, da, da. Ko su ti? I uopšte to je jedna takva promena imidža, stylinga, mog načina hodanja. Da, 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 da. Tako da, ovaj, interesantno je, ali što se tiče tog pitanja, eventovi, pazi, na Latino Ples postoji jedan festival koji je, znači, ne znam koliko godina, ali preko 70 godina sigurno, wow, najveći festival ikada i neće ga nikad ništa oboriti. To je Blackpool. Aha. I održava se u Blackpoolu u Engleskoj i svakog maja se tamo 12 dana pleše. To su kategorije i latini standard, mlađi, stari. Ovi što se tek uzdižu da budu zvezde, ovi što su tu u najvećem jarku konkurenciji i ovi što su profesionalci. Tako da, i sad, ja sam to čula, gledala sam na snimcima nekim, to je dvorana Winter Garden, znači, mislim, kraljevski, onako sve. Sjajno, sjajno. I odem tamo da vidim prvo. Nema to. To nema nikakvu konkurenciju. Da, da. To tako ću. Znači, to je i orkestor ovdje. To je organizacija fenomenalna. To su galerije gde ljudi sede da gledaju. Oko podijuma. Ogroman podijum. Da, da. Tako da to je definitivno sigurno, svako ko je bio na Blackpoolu zna da je to najbolje iskustvo koje sam možda. Kako to, kako to utisak ono, ostane na posrača? I pazi, istina je, kod kuće. Postoji mit, ljudi kažu, sve su varijante posle Blackpoola, ili zapneš ili prestaš da igraš. Nesigurno. Ja mislim da to ili vidiš da u svakom celu života, kad tako imaš neke iskustva. Tako je. Vrlo je prekretnica, znači, ili shvatiš šta je potrebno i daš pun gas, pun džep, da, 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 sve, ili kažeš, ok,
ja to ne mogu. Znaš, nije naivno, jer stvarno vidiš šta je zaista potrebno. Vrlo je jasna slika. Međutim, za mene je baš značilo na sreću ovo prvo da, da zagrizem i koliko sam mogla, ja sam zagrizla, koliko sam ostvarila, nije da se žalim. Moglo je možda još, možda će i biti. Da pričamo napred. Ali, u suštini to je. I naravno, nijedno hip-hop takmičenje apsolutno ne može da, da ostaje tome, zato što je to nešto drugačije. Ali, je, nije to za ljude, recimo, koji vole hip-hop se znači. To je gala jedna ogromna, su svi u toaletama, tako. To je pre-elegantno, simpatično, tako i svoj pokret. Meni je to prvo bilo nezgodno, znaš, ne možete prirodno da se ponašaš u takvoj ekipu ljudi, možeš da budeš na mote. I što je i normalno, jer to je jedna klasa. To je tako sve ti... Latino ti spada u klasičan ples i mini nam je sve od A do Š. Nalipkano, namazano, kostimi, sve do... Dobro, onda pretpostavljam da tu onda je neophodno to neko ekstranočano ulaganje. Nažalost, jeste. Nažalost, to je jako jedan skup, jedan skupa grana sporta. Gde je standard postavljen po ljudima koji žive u državama gde je malo viši standard uopšte u životu. I onda za njih nije ništa da daju 500 eura za neko takmičenje ili za neke grupu časova privatnih, a za nas je to čitava jedna plata nekad više. Može čak i više mesečnih ono, odvajanja da bi posle mogao da se vrati i uzimaš jednu svakodnevnu neophodnu nutriciju da preživiš. Nažalost, tako je. Mi se trudimo ovde stvarno da što više to približimo našoj deci, našim roditeljima, kako god je to moguće, ali prosto, znaš, ja sam isto tako odlazila u Francusku, u Nemačku, u Englesku, da bih kupovala te časove, da bih to znanje kupila i sad ja ću tebi ovde da dam to znanje za, ne znam, 5 eura. Prosto nije okej, ali, okej, naći ćemo neki način da ja to tebi mogu da približim, ti makar zagrebeš, sutra, ako uspeš da napraviš novac, kao što sam ja, meni su moji roditelji plaćali do jedne granice. Onda kad su videli da je to džavo na šalu, to mi se rekli... Hajde malo pali. Hajde malo školu. U sobu. Da, da, baš. I onda sam ja našla način da krenem to da držim grupe i sama sam sve od toga što sam zarađivala, ulagala isključivo do poslednjih dinara. Da, da, da. Wow. E tako, ja ću da ti približim, da ti pokažem šta je to, da ti stavim sve nekako to košta. Ti ako uspeš da nađeš način da radiš, evo ja ću ti pokažem gde ti ide to, gde ti plaćaju časovi, gde ti povežem, voli pa radi. Da, ali ako sad primećujem, ovaj, to je strast. A naravno. A i koliko sada drugi ljudi imaju i koliko se oni pronalaze u tome kao ti, kao ja, u nekim svojim stvarima, kao neki drugi naši drugari i kolege. Mnogo je simpatično za današnje vreme, pošto deca su nam drugačije nego što smo mi bili, to drugačije su odnosno na moju generaciju, a naročito generaciju mojih trenera koji su i dalje treneri njima, pa tek ne mogu da shvate šta se dešava, gde imaju oni strast, ali u određenoj dozi. Nešto koje dolazi, onda kad nešto krene da boli, a tu prasta se, ili se smanje znati. Jedan drugar, baš mislim da čak i u intervju rekao bi da kod mnogih postoji rok trajanja. Ta strast ili ta ljubav ili šta god. Jeste, znaš šta, nas tu, barem u mom slučaju, bacimo u salu pravo iz škole. Bacimo u salu 3 popodne i izvadim iz sale u 10 uveče i ja nisam siđem sa onih štika i niti prestanem da se izmenim bilo šta. Zato nam nije bio problem. Nije nam bilo teško, nismo videli ni drugu alternativu da, nam, da nešto se osjećamo ispunjeno ukoliko sad to ne uradimo. Oni su malo drugačiji danas, imaju bezbroj alternativa da im bude i zanimljivo i udobno i da nije dosadno i da misle da su ispunjeni i tako dalje. I sad što bi njega bolele butine posle treninga tako da ne može da hodi, znaš. Teško ima, što onda se isteže to boli? Što sad ja to da radim kad mogu da sedem kod kuće, igram igrice i da mi bude zanimljivo, ja ću da igram. To je ta glavna razlika. I to je ono sa čim mi danas imamo mnogo veliku borbu. Ti znaš da on mora da uradi 50 čučnjeva da bi mogao da izdrži u koreografiji čučanj i da ustane. Zato ti to njemu da objasniš kad možeš, ali je
sve tema za sebe, sad ću čega najsim. A reci mi ovaj, ta neka zanimljiva plesna iskustva koja su tebe nako visto ovaj, dotakla u hip-hop E, da. Što se tiče hip-hopa, pa znači ja sam tako slučajno počela i meni se to slučajno sve dopalo. I bilo mi interesantno prvo to što imaš opciju da radiš u timu, gde ja jesam na neki način to želela i sam toliko volela da budem dominantna da, znaš, primetiš da ljudima smetaš, a teško ti je da se suzdržiš. I to, opet, s druge strane, koliko mi je dobro, toliko me malo i nervira. A imaš u hip-hopu varijantu da igraš sam. Pa i ako su s nekim iz, bilo kim iz ekipe da govoriš, e, aj pravimo duo, praviš duo. Nema ona, imam partnera i sad imam tog partnera dok nismo živi. Da, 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 da. E, i to je ono što je meni dalo tu mnogo mogućnosti da ja probam u svakoj disciplini da se pronalazim i da napredujem. Što se tiče same škole, moram da priznam da mi tu nismo imali neko školovanje. Znači, hip-hop u momentu, to je bilo 2009. godine, ja počela da treniram. To je vladao neki onaj lyrical style, mi smo igrali na tekstove. Mi nismo poznavali starije plesne stilove, barem ne moja generacija koja se u tom momentu upisala. Ja naročito što nisam imala dodira sa, ne znam, toliko muzičkih videa iz 90-ih kraja, 90-ih. Vidjeti. Nisam uopšte imala toliko sad, nisam imala vremena ja za svog sve te televizije, nisam gledala. I niti smo skidali sad neke te spolnoste ništa. I u jednom momentu dolazimo na neko svetsko takmičenje, da li je bio Bohum, a je bio ova takmičenje, i sad vidiš da ljudi igraju različite plesne stilove. I kao, dođe ti do mozga da tu zašto nešto različito postoji, to ste mi međusobno konsultovali, međutim, ključna situacija, to je moj prekretnik, je bio neki džem kod Ušća, 2011. nešto leto. Znaš, isto... Summer jam. Summer jam, neki... Bio si na šta ti, možda nisi sudio, ali možda si čak i sudio. I dođe... Nisam, ali nemali vezi. Da. Dođe iz Hrvatske Ante Jerković. Znaš, i sad on je tu pobedio, mi se tu upoznali, počeli da se družimo, nešto, i kaže o meni, ajde ima uskoro u Zadru, tako mi čini dođi tu u Zadru. Pa leto, letni raspust, što ti fali da odeš malo? Ja. Nisam nikad bila sa matama, razumiješ. Hrvatsko primorje, prelepo sve, da, ja, ja nisam stigla da odem u Zadru. I odem, i on tu meni, čekaj malo, groove, pokazuje ovaj, old school dictionary, pa svašta nešto ti mi dao te snimke, kože, o, ja nikad u životu ovo nisam vidjela. I tu počne, stvari su ljudi već te godine primetili da sam ja to počela drugačije da igram. Sad ne znam ko je paralelno i da li je iko paralelno sve to radio. Ja sam imala prilazeni posle besa starijih sredstva. Jaj, bravo, to se nekad igralo, što to niko više ne igra, znaš? Nije mi njemu jasno. Doduši, ja sam pošto eto, mislim, pratim sve što se dešava na te našoj prosnoj sceni. Čak sam i ja primetio u jednom momentu ta neki tvoj on kao skok i wow, ali eto nisam znao pozivno svega toga. E, to je bio ključ. Znači, meni je Ante oporio oči, rekao mi, pa čoveče mi svi, to čagamo se. Čagamo se. I onda se počeo da je spale. Spale za ljubljenik u hip-hop kulturu, muziku i sve i to je to, ja to hoću, a šta? Pa smo se malo povezali i malo tu više uživali. Naravno, kasnije oni su svi, hvala Bogu, nastavili i sve više se to proširilo, da mnogo iznad toga što sam ja igrala, ali ovaj, prosto je to neki moment bio gde klik se zapravo nije više lirika, ali toliko u modi, ajmo malo novo. I tu smo počeli da učimo sve. Umeđu vremenu dođe fresh. Nemački, pa pokazuje popping ture, to je, pa ja s klincima popping, vežba i pa ja sa njima, bre čoveče, držim trening i sad kao njima objašnjavam šta, ja vežbam sa njima, još sjajno, popping naučila. Sjajno, super. Tako da to je bila prekretnica, a najveći super. Za mene hype je bio Falcon Fury, trojka čini mi se nešto, Pals, Šumadija ili tako neka stvar, ti si sudio, i neko iz Slovenije je bio da sudi. Bio je duo hip-hop i duo popping. I ja sa svojim sada detetom, sada već kolegom Jovanom, Jovan i ja igramo duo popping. To ni mali sa načajom. Sviđa, da.
sećate se da radim nešto? Igramo fucking čoveče finale, jesu. Mi smo tad ušli u finale, čini mi se da... Da smo mi pobedili ili je pobedio Ilija Bug je igrao protiv nas sa Afrijem. Čini mi se da su oni pobedili, ali onda taj Sloveni je rekao kao nagradu su dobio tako nešto. Da, oni bili oduševljeni, prosto niko nije očekivao. Ja nisam očekivao da će ikad igrati fucking, meni to bilo preteško kad samo vidiš da ti sad budeš smiren, da možeš da izoleš i tako dalje. Uglavnom, to je bilo wow. A i hip-hop duo sam tada pojela. Ja znam da si, tada tih vremena zvuči do pre par godina da si bila aktivna na tim džemovima, da je tvoj metod, da si onako imala dobre, dosta primit, ono, zapošljeno. Navodila nas je energija, samo smo imali toliku... Želju, volju, hype, sve. Nije bilo, moram da znam, moram nešto da se izvini što sam rekao. Nije bilo ono nešto što mi se danas ne sviđa. Znači, bili smo toliko različiti, uopšte nije bilo okej, ovi igraju to i sad će oni da prođu. Bilo je, ovi igraju, šta igraju, wow, moment prolazi, ovi izađu sledeći igri, nešto potpuno deseto i to ti je wow, okej, i to prolazi, pa sad je bilo vrlo subjektivno sudija i tako dalje. Danas se to... Kompletno stilu. Tako je. Valjda je, što se kome sviđa. Danas je to malo, upalo je u neki kalup, sve to gde ja moram da primetim da isključivo jedna fora, jedan stil, jedan flow prolazi. Što ne mogu da se složim da je i ole interesantno kako je nabavio. Da, to smo masu puta pričali, mislim i ovako i privatno i kada se čujem i kada se kuckam i to sve da smo primetili da prosto nema neke inovacije, nema nekog novog hype-a, vibe-a, nego to sve nekog copy-paste gledajući sve te neke YouTube-ove. Ali onaj element of surprise, znači mi smo svi mnogo, to je bre suština tog cypher džuskanja, odnosno betlaka, mi izvrište svi na nešto što si uradio, što niko nije upalo na pamet da možeš da uradiš i kad uživaš. A što recimo meni dosta smeta, tako da, to sam baš primetio, mislim da ti to sad nisam rekao, na tim džemovima, na tim betlovima i sad da bude taj kao hype moment i ok, ja da li sudim, da li vodim program ili šta god, nebitno, i primetio sam recimo da odreagujemo samo ti i ja. A dok ovi ostali, kao gleda i u fazonu, očekaj da odgovorim na poruku, onda znaš, naravno, ne isprati taj moment. To i ono kao, primjećujem još tebi odlazi glasnice, mi odlazi glasnice i sad kao, okej, mislim, ljudi, kao, reality check. Moram da ti priznam da sam isto to primijetila i kod svoje dece. Da ja njih u stvari moram da učim da oni treba... Šta je hype? Ne dođe im prirodno. Generaciji koja mi je među prvima bila, između ostalog mali Jovan, i sad svi ovi klinci koji su već od mene, koji igraju na ovim betlovima, što se sad mi malo oduševljavamo što oni igraju, oni su nekako, ok, ja sam sama kad neko uradi nešto imala to, wow, znaš što se izdrem, oni se prepadnu, ali su pokupili, pa već ono sveći trening, oni sami, super, i oni to znaju. Međutim, ova nova mala deca, kad neko uradi nešto što je, wow, slobodno se izdere i slobodno, malo mi je neprijatno, valjda im ne dođe prirodno. Ne znam kako gledaju ove youtubere koji se deru non stop. Absolutno, pa to je bilo malo nelogično, zato što, eto, mislim, na taj moment youtuba i kada gledaju te ljude koji su u finalu i kada rade te neke wow momente, da oni su svi ono skaču, pa čak i publika, čak i ti ljudi koji vode, eto, mislim, i taj kramp koji je opet on u tom nekom hype-u i tom nekom vrištanju, ali onda posle kažem i ovim drugim ljudima koji kao ne kapiraju taj kramp, rekao, pa mislim, ljudi, pa i u breaku imaš hype, ono, mislim, to dranje, ali u određeni momenti, samo što kod krampera to traje malo duže i više, oni to kao da ne razumeju i da im jednostavno kao plami to. E sad, opet, to se, mislim, meni dešava da se ja prosto u tom momentu podesim, znači, na tu frekvenciju muzike, tog lika koji to izvodi i prosto mene to dodane, ja sam bio u toj liniji i ja sam prosto, eto, na toj frekvenciji. Da, ja sam dobijala jedno vreme komentare od baš plesača, nekih koji su džuskali, znači, ti toliko samo izreaguješ da je to nevjerovatno. Nije valjda da ću da se suzdržavam. Apsolutno, mislim, bolje prošlo. I suzdržavaju se. Posto da se ne suzdržavamo. Apsolutno. Barem s moje. I tako ja uči svoj. Nema potrebe. Mislim, iskreno, to je iskreno osjećanje. Ja kad se proverim što si nešto uradio, stvarno, nikad ne fejkujem. Nema teoretske šanse da se ja izvedem. A i teško je to, mislim, da fejkuješ ono kao, wow, ljudi kao. Ne, ma ne, pa nema šanse.
mislim, neću glas da trošim. Absolutno. Ovo ni ne mislim na glas, to je problem, zato ga i nema. Tako je, tako je. Ali šta je fora, zamisli ti ova mala, mala, pa svi danas, ne mala deca naročito, koji imaju toliko tu dostupnost YouTube-a, klipova, živih spotova, evo ti ova igrica Fortnite, koja ja sadrži, ne znam koliko nije spletnih stranaka. I sad oni su sve to videli. I ja dođem na promociju, povedem kolegu Munju, da radi munjevice. Munjevice, da. Ja kažem, deca, ovo je Munja, vidjet će ti zašto. I sad Munja radi, ne znam, headspin, izvuče se u 90 i nemam pojma flare. To vrlo fascinantno, svima nama uvek bilo. Absolutno, baš, bože svašta. Ali valjda su oni sve to već videli na YouTube. Jeste, u nekom momentu im bude wow, ali ne toliko koliko bilo ranije. Ja ranije, pre dođem u školu, radim baby freeze i to radim baby freeze iz nameštanja. Da. Nisu svi bili oduševljeni. Danas toga nema jer prosto su puno tih nekih wow stvari videli i ne oduševljavaju se tako. I to je isto jedna od stvari koje nama malo kradu energiju. Da. Gase. Ali valjda sve u tome kako ih naučimo. Ako ih naučimo da hajpuju, što ti kažeš kad si ti na mikrofon, ako se ti proberaš treći put, njega neće biti problem. Videće par puta da tako treba i prosto će da ga povuče. Tako ih ja, tako reći, vaspitavam. Mislim da tako treba svi da radimo. Evo, u principu ja se uopšte ne pridržam ovih nekih ovih kao pitanja i vidim da razgovor kreću u tom nekom ovaj finom kontekstu, pa ću da malo i da šaram, pošto generalno ovaj, znam ta neka pitanja, ali eto, dotakli smo se tog YouTube-a. Koliko sad on, okej, mislim, dostupno je sve. Sad, koliko on sad tu pomaže, odlaže, jer recimo dešavalo se masu puta, okej, neka radionica, neko drži radionicu, ma kao šta sad ime tamo, nešto, ne znam, na YouTube-u, da pogledam ili tutorial. Sad, koliko sad ta YouTube, ono, pomaže, odmaže, mislim. Znaš šta, prvo, kad sam primetila da ima efekta, da utiče na decu, prvo sam mislila da je jako negativno, baš iz tih razloga. Znači, neće on da dođe i da plati čas, da plati radionicu, da plati članarinu, ili neće da dođe da se blamira pred drugom decom, kada on to može svoje četiri zide i sve to znači, ima to sve. Međutim, ono što je sigurno YouTube uradio, proširio je svest o plesu, odnosno popularizovao. Meni se danas dešava, naročito moram, stvarno, ova igrica koja je tim pokretima nekim vrlo čudnim i neprirodnim pokretima izašla, ali prosto je, ubacili su i neke old school muse, ubacili su shuffle, ubacili su svašta nešto što zapravo postoji, gdje deca odjednom sad znaju čak i nazive. Mnogo je to proširilo njihovu neku svijetu, to ti sad u trendu. Bijer je deb, ali deb je jedan pokret i sve to i sad debuju svi. Ali da, koliko je sad on novi napravi tu kao neku revoluciju, sad čini što kad urde neki ono moment kao... Bilo je, čak je i to prošlo. Da, čak je i to prošlo, deb je bio. Hvala Bogu kako što znači. Ideš u ulicu, gledam da će to zvekne neki kinesko digru. Ali su sada ti pokreti ušli i šta se dešava meni? Prodavnici stojim u redu, razumiješ, čekam na kasi, iza mene... Katirica! Nije Katirica, hvala Bogu, ali klinci koji stoje s roditeljima, na primer, oni džuskaju kao da moraju ples. Znači, nekada bi rekao, okej, ovaj trenera ples. Ma kako, oni svi danas, onaj plot, svi znaju, onaj razne neke gluposti, pa sad svi su počeli da rade neki tatting. Doja. Možda ti se odjednom zapitaš, okej, čekaj, ovo možda i nije toliko loše. Ajde sad on, vidiš ga džuska, ok, vidiš ga ipak i sluša muziku, možda će hteti time da se bavi, ako vidi... Da, kad bi smo mogli da eto malo to sad kao iskoristimo, usmerimo, da sad nešto kao tu malo kao pokažemo i to... To jeste suština. To je bila suština, da. Ja se najčešće susrećem sa pitanjima nekih kolega i drugara iz sveta plesa, koji su onako dosta ogorčeni. Svi priču o tome kako nam scena umira. Da, to sam primetio i zadnjih nekoliko godina. Ti kad pogledaš po samom kvalitetu i kvantitetu ljudi na takmičenju i na betlovima, nije baš tako veselo kod nas. Nije krcato, znači, niti je energija. Jasno. I svi... Smanjamo se u svim stilovima i oblicima. I bilo je i komentarisanja po Facebooku i bilo je... A to je meni... Nije, znaš šta, meni je okej.
Znaš, mislim, sedeš iza tastature i kao, pokreni dupe, mislim, izađi napolj, zavrni rukave, uznoji se, jebe mu. Ja to kažem stručnjak do stručnjaka. Ja, svi generali posle, ono, bitke. Da, da, ali s druge strane je par puta urodilo nekim plodom da prosto razmenimo mišljenja osobe koje ja ne srećem, a bave se recimo plesom i ja. Ubacila se Bio Fresh koji živi u Nemačkoj, ubacila se Nika koja je u Makedoniji. Ja kad nju sretnem na takmičenju, mi jedva ćao šta ima novo, a trčiš za detom, čovječe tamo brojiš pa što. Da, nemaš ni ne vremena da popričim da se družiš. S te strane, okej mi je. I sad, uveć je bila polemika, ne znam, svi se žale, deca su ovako, deca su onakva, niko neće ništa da radi i tako dalje. I sad, razmišljala sam jako puno o tome, ubacila sam se u konverzacije, ali prosto navedete da naravno njih mesec, dva, te i dalje mozgaš zašto, šta, sve tako. Ono do čega sam došla kao zaključak jeste da džaba nama da kukamo što su deca danas u svojim uređenjima. Ko nojevi, da. Tako je. Džaba nama da kukamo što oni neće da ih vole. Znaš, nemaš ti da ideš od porodice do porodice, od deteta do deteta i da ispravljaš, znaš. Krive drine. Nema teoretske šanse. Ono što će da se desi tom prilikom jeste da ti ostaneš obučen, opet ništa nisi uradio. Možda neku nekolicinu, ali i to teško. S takvim besnim stavom, s takvim ljutim stavom ne možeš. I šta sam shvatila? Mislim, činjenica je kao i sve što se u životu menja dešava. I moraš da prihvatiš da je to tako. Ja lično sam rekla sebi, ok, deca su tako. Danas deca vole Fortnite. Šta sam uradila? Napravila sam cijelu koreografiju Fortnite pokreta. Oni, ali vidi, oni su presrećeni. Wow. Oni to igraju kao da si im da ne znam šta. Ali dobijaš njihovo poverenje, dobijaš njihovu ljubav. Sljedeći put ubacim na mene, kaže, a sada old school, be malo ubacimo. Ni tako je. Sljedeća koreografija, odnosno nekima već prethodna, je koreografija sačinjena od old school iz hip hop dictionary na level 1, prva. Samo to. Running Man, Reebok, Bart Simpson, to su stvari koje imaju u koreografiji, koje se ponavljaju po nekoliko puta i prosto ih teraš time da oni uče groove, da uče koje su osnovne stvari, da uče nazive tih pokreta, ali ako su prihvatili, ako su stvari dobili ovu koreografiju koja se sviđa, sljedeći put su vrlo u stanju da prihvate šta god im ti daš. Ja im kažem, ova koreografija je jako bitna zato što vam daje osjećaj da kad sutra ja pustim muziku koja ima ovaj bit, pratiš taj groove, da ovo dono, da osjetiš, znaš, učiš ih ti i oni prosto ne mogu više da ti se odupru. Dobili su nešto što ih je upetalo. I sad, samo pitanje je da li smo mi u stanju da napravimo takav program, takav sistem da deca zapravo budu srećne što su tu, ali ti uspeš da im podmetneš ono što je suštinsko pravo i bitno znanje. E, i to je ono što svi meni, svako ko želi da i kako ima utjecaj na bilo kakvu plesnu scenu, treba malo da porazmisli o tome, ne? Da porazmisli zašto nam je sistem ovakav, država onakva, deca ne znam kakva. Ja. Znaš ti ništa od tih žalbi, znaš. Tako da, meni to, barem po mom mišljenju, jako fino ide za rukom, deca super, su super. Srećna, a opet s druge strane čuju me. Znači, bitno je da se čuju. Šta stvarno hoćeš da kažeš, šta će to da bude, što treba da praviš ili da šta će da jebi. Dobro, ti si tu jedan jako bitan faktor, ti si tu i mama i sestra i veliki brat i to i najbolja drugarica, naravno, usmeravaš i na neki način, mislim, i to je po meni jedna velika odgovornost, mislim, od svih nas koji se bave tim poslom za nas, više ne znam kako da ga nazovem, i u principu, eto, mislim, volio bih da stvarno, mislim, iznedrimo tu neku generaciju koja će da nastavi to što smo mi kao eto započinjali, pa bar da oni ne prave te neke greške, da ne počinju od početka. A sam još jedna stvar, kad smo već u tim nekim tvojim stilovima i tvojim radovima, kaži mi šta si ti dala plesu, šta je ples dao tebi? Mislim, sve ono vremena, naravno, pa sam da provodim ono od jutra do sutra, ali eto, ta neka energija, to, mislim, što, prosto je to objasnio nekim svojim, nekim rečima, kako ti to doživljavaš, ono. Pa znaš šta? Jer, obično roditelji
kad tako njima kažeš, ej, ne znam, želim da trenujem to ili to, da se bavim time i time, ma šta imaš od toga? Znaš, uvek je taj neki moment. Da. Znaš, tako zato, eto, očekujem tvoj odgovor. Ima, ima tu, znaš kako, mnogo je surovo i pogrešno očekivati da ćeš, pošto potao nešto imati za uzor. Iskreno... Ne može da bude finansijska. Ne, ne, u bilo kom smislu. Zato što svako ko ide ka tom i radi nešto da bi sad nešto imao za uzvrat, to se uvijek izjalovi. Jer prosto sila očekivanja nije... I ne može znači, i na sve drugo? Ne, pa naravno, nije to iskreno. Znači, ti ako to treba da razmišljaš u biznisu. E sad, ja sam uspela da od plesa napravim biznis. Super. Ali nikada razmišljajući o tome koliko će para da mi ostane posle ovog meseca, a sad bih koliko radim. Meni su ljudi dolazili i rekli mi, pa Kaća, ti u stvari radiš samo toliko sati, a imaš toliko zaradu, razumeš? Znaš, zašto? Zato što ni, ovo nije struka. Jeste, trebalo bi da bude. Da bude, da. Trebalo bi da bude, ali nije. Ja svojim roditeljima ne mogu da objasnim, dugo sam imala problem da im objasnim, da ja od toga mogu da napravim nešto od čega ću da živim. Znaš, ti nemaš diplomu, nemaš završen fakultet, ne možeš da odeš da se prijaviš na biro, da, da, ili da odeš da se prijaviš da si ti negde zaposlen i tako dalje. Malo se to iskorigovalo, ali vrlo, vrlo sopačno. I sad, ti treba da uđeš, ne možeš da uđeš u to kao, e sad ću ja to i to će da mi se vrati, ja ću da računam sa tim da ću ja sigurno za 10 godina od toga da imam šta ćeš da imaš. Tako da sam od starta išla samo iz te strasti, iz ljubavi. Mene je to jako puno vozilo. Meni se slučajno desilo da mi upadne grupa 10. Znači, to nije nikada bio plan da mi napravimo grupu 10. To se sasvim slučajno desilo, zato što imali smo neka dva otvorena termina u jedan koji sam ja držala, su došlo 10. Ja sam tog momenta shvatila da ja isključivo od sad pa nadalje želim da radim samo sa 10. Mene pitaju roditelji, kao, jel ima za nas hip-hop? Ne. Šta kad budu ovi porasli da vam drže, evo, ja sa odraslima ne radim. Prosto, to se mene isto tako pronašlo. I sve što sam za ples, eto, tvoje pitanje radila, znači ja sam radila zato što sam to volela, šta sam dala, svaki freestyle pesač nešto za ples. Ja sam svojoj deci dala svoj freestyle, koga su oni posle, oni su prvo mene naravno kopirali, a su posle toga napravili svoje, ali ti i dan danas kad pogledaš oni imaju neki moj deo. Hvala Bogu nisu kopije, nisu mini mi, ja to ne volim. Ali vidiš da imaju neku osnovu koja potekla od mene i prosto ja uvek znam šta će oni da igraju, jer slično imamo razmišljanje. A ovaj, što je ples za meni, sve što sam živim i imam razmišljanje. Sjajno. Hvala, wow, eto mi sam u jednoj rečenici onako opisao i svega. Super, mi se lepo raspričao smo, ovaj, ali bih sad ovaj volio da malo zakačemo tu neku eventualno, ovaj, eventualnu problematiku. Eto, da dugo smo si... Zakačili, no, dobro, da malo smo sad onako šarali, da malo smo šarali i to, ali eto sad baš onako ovaj, konkretizujemo ovaj, to pitanje. Naša plesna zajednica, u kakvom je ona stanju, imamo li je... Čekaj, ti možda neki limun, mi si zakačila neki limun, pa to je šta? Ali nije od limuna. Nije od limuna. Nije od limuna. Isto lapaca mi je od tvojeg pitanja. Da. Ne šta? U kakvim je stanju naša plesna zajednica? Pa ne znam kako da se govorim, ja nisam srećna. Upravo to, što sam ti sad pričala, da nešto radiš iz ljubavi ili pokušaš da radiš iz neke koristi, mislim da je i glavna problematika, znaš, ne manje je nekog podržavanja. Ja imam par ljudi koji su, kad me sretnu, vrlo iskreni po pitanju toga i kažu, jedan nisi ti, kažu, znači, svaka čas, grupe i što ne bitno je, ja ne patim od toga da moja deca, ne znam šta budu, ali mi je jako drago kad neko uspe da primeti da za razliku od svih ostalih nekih koji su jako dugo isto u plesu, ja sam uspela da izvedem 50 klinaca na jedan battle. Na sledeći battle još 40. Znaš, pa sam uspela i neku decu da zadržim da ostanu u tome. Pa danas battle kad sadrži, pola takmičara su moji. E sad, nisu oni prvi.
Mm-hmm. Nisu oni no, sad, ne pričamo o tom smeru pravcu. Niti treba da budu, treba da bude realno. Ali prosto, nekada je bilo, kada vidiš da neko ima neki u tvojoj branši, ti pre budeš srećan jer to gradi tvoju jasne, granu, jasne. Popularizuje, znaš. I sad toga iz meni potpuno nekog razloga nema, jer nije kao da sad neka konkurencija neka. Znači ja nisam zauzela sve osnovne škole ovog Beograda, niti sam zauzela sve sale, pa za ti sad kod mene ne možeš da radiš. Nisam. Ja sam to masu puta izjavljivao da je ovo milionski grad i da prosto niko od nas ne može fizički da primi svu omladinu ovoga grada. Ma taman posla, mislim, i što je najjače, svaka konkurencija je prvo zdrava konkurencija. Pa, tako bi trebalo da bude. Da, i ono što mene malo boli s te strane je što ja prvo ne osjećam podršku od ljudi koji se bave istim plesom, a naročito istim plesom kojim ja. Drugo što vidim neku sujetu, nije to ni sujeta, to je neka neprijatna energija, ne znam kako da je definišem, ne bih ni volila da ulazim u to, ali prosto je neprijatna, znači imam situacije, imam evente na koje ne volim da odem, neću da gledam da si namršten, neću da te gledam, znamo se 10 godina, da me zaobilaziš, što ti mene zaobilaziš, gdje si ti video nepravdu u našem odnosu i nešto bilo šta. I to su neke stvari koje apsolutno celu tu situaciju, scenu, zajednicu čine nezdravo. Uopšte neće nikoga da osuđujem i prosto to je tako, ljudi su danas generalno svuda takvi, ali isto tako ni ne postoji nikakva zajednica. Ja ne mislim da mi uopšte imamo nikakvu zajednicu to. Mi imamo skupove koje neko organizuje, taj neko... Kako malo prođe? Malo ih je, da. Ih je malo, kako ga organizuju, razumeš, uvek ima neko koji je nezadovoljno. Jasno. Sad, ti organizuj nešto da će svi da budu zadovoljni. I to je isto ta naša masa praća. Da, pa to nije čak ni prirodno, da sad ono, svi budu zadovoljni. Naravno. Tako da, nije prosto, nešto mislim da fali neki uspeh koji bi moglo da recimo, znaš, dobijemo nagradu, mi kao tim odemo na takmičenje, dobijemo nagradu, mi smo svi sretni zbog toga, to nas povezuje, to nas tera da mi sutra kažemo, sad ćemo još ovo bolje, još jače, a za cijelu ovu našu scenu ne postoji nikakva nagrada. Znaš, mi odemo, mi nemamo nikakvu zaslugu što se držimo danas, nemamo, ne dobijemo nikakve pohvale, niti, ne znam, donacije, da nam neko nešto obezbedi, da nas neko, razumeš, podigne na viši nivo, zato što smo mi nešto radili zajedno. To ne postoji. Da. I to je ništa glavni problem. Znači, sad ti je prosto isto kao ti umetnosti da bereš neku disciplinu koja nije profitabilna. I sad to što nije profitabilna, ti si izabrao to da radiš, a se ljutiš što se tebi drugi ljudi neće da plate jer ti to strastveno radiš. Jasno. Ali je, nažalost, ceo naš svet i sistem potreba. Znači ti ukoliko proizvodiš i radiš nešto što neće potreba, dobit ćeš novac za to. Bolje radiš više novca, loše radiš manje novca, ali je tako. E sad ti ako radiš nešto što nije ničija potreba, svaka tebi čast. Druže, zašto ja od svoje male plate koju jedva zaradim da platim tebi za to, znaš? Nažalost, znaš, trebalo bi gajiti kulturu. Jasno. A pazi, primetio sam, primetio sam kroz te neke priče, to tako recimo kad ovi se svi mi zajedno sretimo na tim nekim eventovima ili ovako ili onako, i onda ove, ili se vidimo tako nekako nagodimo neku situaciju, i ove, primetim da manje više svi mi imamo te neke ono iste zebnje, iste brige, jao kao nije nam situacija na sceni ovako, vole bismo da je onako, pa onda kao ajmo da nešto da pokušamo da vidimo šta je tu problem, samo da ga prvo identifikujemo. Ovi, sad, tu me malo sad ono kao buni, ako svi mi primećujemo tu neku problematiku, sad opet postoji ta neka zavist, jer sad ja uvek kažem ono, ograđujem se, mislim, meni hejt malo pregruba reč, ono, mislim, kao da li postoji neki hejt ili to, sad ja to kažem, ne bih ga nazvao tako, ali... A to, ne, uopšte želim da ulazim u analizu šta je, ali negativno. Apsolutno, ali ne, da, neka ovaj, loša, da kažemo, ono, emocija tu postoji, ovaj, ali opet našto, kad svi dođemo do te suštine, okej, sranje je, eto, mi koji smo, da kažemo, oko malo old school, koji polako već se možda i okrećemo nekim drugim aspektima života i sve to, ali opet nas tište te neke stvari, te neke problemi i to sve,
u kakvom stanju onda recimo da ostavimo tu neku scenu, eto mislim, taj ples će živjeti i posle nas, mislim, plesači će da se promeni. To je, ne znam. Ali šta misliš da bismo možda trebali da opočnemo, da radimo svi zajedno, eto, ja kažem Luka za početak, ono ti i ja, pa ćemo uvući još neke naše istomišljenike, pa ćemo eto kao da malo nešto tako uradimo. Tako je, pravo što, pazi, pa broj jedan, što se tiče toga kao svi primećuju da je stanje, aha, i sad kao da uradimo nešto zajedno, pa ja mogu da osvabim, mogu da dam ruku čak, da velika većina ljudi koji primećuju da je loše, za rešenje imaju da je neko drugi nešto pogrešno uradio. Znaš, rešenje je da ti tamo promeniš to. Ne ja, ja sam super. Znaš, ali onaj tamo i onaj tamo, oni su problem, znaš. I se tako. E, a ne znaš šta ti tu sudiju, kaže, jesi. I to je, znaš, neće, strah je ljude da nešto probaju, strah je bre ljude da priznaju sebi da ne rade nešto kako treba ili da se ne potrude dovoljno. Strah ih je da probaju nešto da urade i da budu neuspešni. Ne možda mu sudiš zbog toga, znaš, ali ti isti ljudi treba budu svesni toga da taj njihov strah njima ne omogućava nikakvu bolju situaciju. Jasno. Sad, šta ja mislim? Vidi, pod broj jedan, do skoro nije postojala škola u Beogradu koja radi sa decom, kako sprema ih i izvodi ih na beton. Bila je jedna grupa umke, kratkotrajno, šta se desilo s njima, ne. Bila je grupa skoro 30 Academy, oni su konačno se vratili, nešto nisu bili jedno vreme na Betlovima, pa su se vratili i to je tada ekipa koja, ja sa Betlom izlazim na Betl i kažem, imamo konkurenciju. I ja znam nešto nekolicinu. Ima tu grupa, ali znaš, oni nisu na takmičenju, okej. Ima još jedna grupa, oni su tek počeli, koliko će opstati, gde su svi ti plesači i zašto oni nemaju podmotak, zašto se niko ne bavi novima i mladima. Znaš, ti možeš da dovedeš jednu novu osobu koja u nekom pubertetu, negde 15-16-17 godina. Da se traži još. Koja se traži, tako je, to je osoba koja će toga se svidi, bit će tu i otići će, preusmjerit će se na fakultet ili bilo što drugo. Su ljudi koji će se baviti plesom. Da. Znači, bavljenje bilo čime, bilo kojom delatnošću zahtjeva, jako puno, ti studiraš, ti provedeš godine i godine na onom fakultetu učiti samo o tome. Jasno. Ja sad neko bi da se bavi plesom, ali da to ne radi, pa ne može. Ja decu svoju učim da se oni time bave. Ko želi, ko ne želi, ide paralelno dok god će da ide. Jasno. Ko više neće da ide, drago mi je što si bio sa nama, kad god poželiš vratiti. Da, to je onaj rok trajanja o kojem smo pričali. Da. Tako je. I sad, ne možeš ti da očekuješ da ćeš od ljudi, dečaka i devojčica koji su u nekom pubertetu, da napraviš plesače koji će da budu profesionalni plesači i koji da se zadrže. Nekad se desi, naravno. Jasno. Ali prosto ne možeš ti izgraditi plesača u tim godinu. To mora da krene ranije. Koja god da je vrsta. Znači, krene pa se preusmeri, pa pronađi, tako dalje. To su osobe koje mogu sutra da tebi budu, ne znam, pomoćnik, da ideš zajedno sa njim u školu, da zajedno držiš čas, da ga pošalješ, da on negde drži umesto tebe, tako dalje, tako dalje. I sad on pravi novu grupu, da ti vam praviš novu gramu grupu. I sad već imamo duplo, nego što bih ja sam. Ja sam psihički i ne bih mogla da sve to... Ma, naravno. Kaži mi, šta bi otprilike po tebi bio, da kažemo, taj neki najveći nedostatak te naše bezne zajednice? Sad mislim koliko sad to ono lako pitanje, koliko sad to lako ili teško. Ne, uopšte nije, nisam sigurna šta je u pitanju, zato što baš rekla sam ti na početku, nisam toliko u toku, ali postoji taj neki novi talas i ti ja smo to već konstatovali nakon nekoliko posljednjih betlova, da postoji neki novi talas nekog plesnog stila, freestyla, čega je, ja ne znam odakle dolazi, ne bi trebalo, nadam se, niko da mi to uzme za zlo, jer kažem, nisam ispratila, ali ja to ne viđam tamo gde se meni prikazuju stvari. Znači, ako mi izleti spot, ako mi izleti takmičenje, ako mi izleti žuzde bud, ja to tamo nisam videla. Ako pratim na Instagramu plesače koje mi svi kao wow, oni to
ko ne igraju, ko to igra, ja ne znam. Mm-hmm. Čini mi se da je neka istočna Evropa u pitanju, mm-hmm. nešto Rusija, nešto, ne znam šta je. Uglavnom, to je toliko uzelo maho. Mm-hmm. Znaš, to kopiraju? Kako? Da oni to kopiraju, taj stil i te pokaze? Oni to razumeju, aha. To je prvo. Sad, oni naravno to i kopiraju, mi smo sve, znači, tako što kopiramo. Nećete sad nekoga oslovljavam da on nešto kopira i da ga vređam, daleko od toga, ali oni to kapiraju i ja to ne kapiram. Mm-hmm. Moje deca to ne kapiraju i sva deca koja gledaju bilo šta što im se plasira, a gledaju, mm-hmm. to ne kapiraju. Najgora stvar od svega, što taj novi talas plesni, po mom mišljenju, nema lepotu. Mm-hmm. Znaš, on, ja kapiram da oni se nešto u nekom obliku tu kontaju. To je meni kao da kao neka emo faza. Mm-hmm. Znaš, kad su deca u emo fazi, oni imaju tu potrebu da se pokrivaju, da se dostavljaju šiške, da se buše, mm-hmm. da se sklanjaju, da ne znam kako se ističu na druge načine. I mene taj stil na to podsjeća. Mm-hmm. Nema mi lepotu toliko u pokretu, ništa atraktivno se ne dešava, nema ništa što je sad ti vidiš pa poželiš da to radiš, nema, za mene i za moju djecu, i za dosta ljudi sa kojima sam pričala, nema stil oblačenja lep, uopšte, znači, u pidžami možeš da izađeš, samo da je široko. Mislim, ja se stvarno nadam da se niko neće naljutiti, ali ja to tako vidim. Mm-hmm. I ja koja sam okružena mladim generacijama koje vole ples i zajedno sa njima to gledam i komentarišem, ja to tako vidim. Mm-hmm. I oni to tako vide sigurno i oni u tome ne vide ništa. Zašto bi oni to ušli? Drugo je to kad mi pričamo o nekom građenju, održavanju i čuvanju hip-hop kulture. Mm-hmm. Pa vrlo dobro znaš da je 95. taj spot imao, on je nosio te pantalone, mm-hmm. nosio taj kačket, obukao se tako, svizu se bukli tako, pa smo mi pratili taj stil. To je bilo ono što je tada bilo wow. Vrlo dobro znamo da rockeri koji su igrali, šta su igrali, kako su se oblačili. Jednostavno ti je bilo vrlo jasno da je to u nekoj kulturi, zajednici tamo negde, nekih godina postojalo. Mm-hmm. I sad ja decu učim koje godine, ko, šta, kada dominirao, šta se igralo, zašto je to bilo u trendu, kako je to nastalo. Hvala Bogu, eno ti Netflix upali seriju, razumeš, oni mogu se to da gledaju. Jasno, jasno. E, ali ovo trenutno ja to ne prepoznajem. Znači to nije bilo nijedne godine, to nije nikakav old school, to nije ništa što se pojavlja po spotovima, ništa što ja vidim na nekim tim većim bendovima i prosto se tu nekako kod nas zadržalo, ne znam kako. Uglavnom, to je ono što je prvi nedostatak. Znači nema ništa što će da privuče njih da to radi. Drugo, ja svoju decu koja, na primjer, prate Twinkle, obožavaju. Naravno i kopiraju ih i to se kao niveliše, nemoj da budeš. Pa što liko? Man, smisli, ok, uzmi ideje, smisli svoje. Jasno. Koji prate mainstream svjetsku scenu, znači vole da igraju ono što igraju iz Royal Family. Mm-hmm. To ovo što je aktualno, mislim. Tako je. Uvijek postoje ti neki stejmeri. Naravno, ali nije to sad ništa, znači oni nisu, ne znam, što smo mi ranije imali, prodali su. Skinuli su se, pa su se prodali. Ne, stvarno je to što oni igraju, ima svoje kvalitete i atraktivno i ne možeš da kažeš deci je to je loše. Nije loše. Mm-hmm. Što je loše? E, šta se dešava, ta deca dođu na taj battle, igraju tako da ti ja vrištim. Da još par pojedinaca vrište dok oni igraju i ne prolaze, jer prolazi ono što je sve u kalupine. Sad mi gledamo polufinale, na primjer, neko i kući. Ajmo, nije mi, znaš. Eto, ja imam, to je moj lični problem. Znači, meni to nije interesantno i to je ono što ja vidim kao problem da bi se iko od novih priključio tom. Kako ti joj da objasniš nekoj deci ili tinejdžerima da oni tako treba da igraju, da imaju tu energiju, da imaju taj neki svoj zatvoren svijet, to je malo tmurno, nije veselo, znaš, i tako dalje. Ja ne znam, ali ja time ne želim da se bavim, ja ne želim da
decu uvlačim u depresivne momente, jer je iz toga vadim. Jasno, jasno. Pa i poenta cele priče jeste u toj hip-hop kulturi da su oni zapravo iz tih nekih loših ono i pobuda i elemenata i življenja našli nešto pozitivno i izašli svih tih geto i napravili tu neku priču, da bi sad mi kao vraćali u neke... Znači, suština jeste da sve druge stvari, pa bre, znaš koliko stvari okolo imamo da nas čine depresivno. Apsolutno. A moderna je, bolesna se. Apsolutno, jasno. Ti treba da ih izlučiš, a vama treba da im daješ ples koji im daje da oni potpuno ulaze u tu svoju depresiju, da se stvari ovako i da ne, ne žele. Koliko nam fali međusobnog druženja na plesu zajednici? Da bi... Meni ne fali. Meni ne fali jer ja imam ekipe koje se međusobno druže, podržavaju i međusobno napreduju. To što neki... Tvoje ekipe, tvojih ljudi? Moje i mojih ljudi, ljudi kojima, koji se sa njima druže. Znači, postoje članovi nekih drugih klubova koji se s mojom decom druže, oni se povezuju, izlaze, što kažu, bleje, razumeš, sede, džuskaju, nose dvučnik sa sobom, i tako dalje. I oni su odabrali ekipu ljudi koja njima je tako. Što neka druga ekipa ljudi nije u tome, to je sad drugi problem. Ne smatram da nešto specijalno treba tu sad da se nešto ljudi podržavaju, a naročito ako ne osjećaju potrebu i ako se ne nalaze, to mi je ciljeno i to ne može da radi plodom nikako pozitivnim. Ali ono što je sigurno nedostatak, a to je upravo ono što sam ja pokušala prošle godine, to je da dovedemo nekoga ko ima znanje, ko ima nešto interesantno za sve i da taj neko bude predavač, da drži workshop i da se tom prilikom ljudi okupe da oni, ako se već bave istim plesnim stilom, mogu da nađu neke zajedničke ciljeve, neke zajedničke stilove, neke zajedničke eventove i tako dalje i tako dalje. I to će se pokrenuti. Ne moraju oni privatno da se druže, pošto nije nužno, znači ja sam sa velikom većinom ljudi iz plesnog sveta ne držim privatno. Mislim ovaj, ta međuklubska ono, posećivanja, druženja, sad, da li je to samo naš na eventu, što mislim da je previše malo, ja imam jako malo eventova, ali možda bismo možda mogli da nešto ovaj, napravimo neke lokalne ovaj, stvari, trebalo lokalne bi. Dešavanja. Trebalo bi, ja sam čak par puta pokušavala sa Aleksom i tu hotom, mi smo imali, ja sam pravila neki betu, pa smo njih zvali da dođu da budu gosti. Par puta sam vodila decu u stariju kod njih na trening da oni kao rade zajedno, čisto da ne budu, mislim, monotonije, radi se konstantno sami. Ja imam ideju sada sa Acom Black Squad, Anijevićem, mi ćemo da se udružimo iskreno, sve bude po planu. Super, super. Kod sam u glavi da ne trčim pred, da ne trčim pred rudu, ali imamo neke ideje da nešto zajedno ostvarimo, da malo putujemo zajedno, da šta ja ne znam, on meni nadomesti, šta on nema da ja njemu nadomestim, u smislu grupa, plesa, koreografija, ideje i tako dalje. I mislim da to može da bude jako interesantno, vidjet ćemo, ja vidjet ću ti kad bude prošlo. Super, super, okej, okay, mislim da zove jako sve neka promocija, pa da dođemo da će... Pa ne, samo će da bude internog tipa, u smislu trenirat ćemo zajedno i pravit ćemo neki projekat zajedno koji će vidjeti na neko takmičenje, ništa neće pa. Okej, super, super, puno sveće, naravno, mislim, ispratit ćemo sve što mora bude bilo ovaj zanimljivo. Reci mi, zbog čega ljudi uopšte ovaj, počinju da plešu, znači njihovi ti ono kao razlozi, odnosno koliko sad tu u svemu tome ima strasti ili nema, ili recimo naš neko želi da se bavi plesom zbog tih betla, zbog tih nagrada, ili samo tu vidi ovaj neki ovaj svoj ono rast, odnosno neko bi samo da bude kao famer i tako dalje, ovaj, da li si možda primetila razne ono kao razloge svih tih nekih, da. Koliko to traje? Tako što sam ja iz nekog najglupljeg mogućeg razloga pošla. Mislim, nije najgluplji, to je bio izazov, neko meni dao neki challenge. Znaš, oko je različito, vidiš to po deci, oni su iskreni. Znači, ti po njima možeš da vidiš tačno zašto su oni tu i zašto rade to što rade. Jedna ekipa dece dođe na ples zato što ne možda izdrži, oni plešu dok su kod kuće, oni plešu kuda, oni plešu bez muzike, sa muzikom. Kad mami zazvoni telefon, oni počnu da plešu.
Imaš drugu ekipu dece koja dođe tu zato što su dve drugarice iz odeljenja došle. Ja sam mislim da uvek bila ta priča, uvek, društvo uvek vuče. Tako, znaš šta, najsmešnije bude kad upravo ta autobla ispriva da bude jedna od najboljih. Ove dve drugarice prestanu i još otišu na engleski, a ona dešava, ostane. To si meni dešava. Imaš one koji su, hoće da budu najbolji primećeni i da oni dominiraju, koji zbog toga krenu i tako idu i da oni budu. Ali, sve to ima svoje šanse. I prosto sad tu vremenom se gleda, otpadaju, neko ostane, uopšte nema pravila, vrlo individualno, zašto krene, znači vidi, mnogo zavisi od toga kako mu prezentuješ. Dobro ima i tome, da, to je velika odgovornost koju držimo i radimo. Tako je, znači ja kad odem da deci prezentujem svoju plesnu školu, vidi, prva stvar na koju treba pomisliš jeste, on treba da dođe kod mame i kod tati da kaže da će oni mesečno morati da izdvajaju minimum 2000 dinara za još nešto. Zašto? Ajde sad ti uzmi i objasni, tj. Stavi dete u takvu poziciju da će zvuči za ruku. Molim, mama, hoću, znaš. Moraš da mu pokažeš da je to interesantno, moraš da ga intrigiraš, moraš da mu daš energiju da on to, znaš, oseti i moraš da mu daš neku perspektivu u smislu mi ćemo da imamo znači neku motivaciju. Naravno, on mora da vidi da će da se nešto dešava, da neće da se uopavno da ide na časove dva puta nedeljno i da to bude to, nego mu objašnjavaš da pa putujemo ovako, da, pa ćemo da pa ih ja ih vodim na more, evo ova torba što sedi pored mene, no super. Vodim ih u kamp, razumeš? Ima je to u Grcu. Sjajno. Moraš ti staviti o njim. A to oni plaču posljednji dan kad treba da vidiš. Znaš, tako da, sve su to neke stvari koje ti ima, kao ti si organizator svega toga, znači, njima moraš da obezbediš da oni u tome vide nešto što će u svakom momentu, u svakom periodu godine da im se sviđa. Ne sad, ide mi se, a posle kad krene lepo vreme na proleće, e onda ću ja pre da izaberem da idem napolje. Ako si takvu priču napravio, gubiš je, znači. Samo mora postoji nešto. Tako je. Kaži mi ovako sad, koliko si primijetila, mislim, u plesu generalno, a i na tim eventovima i na svim tim nekim našim druženjima, koliko ima strasti u plesu, koliko ima umetnosti u plesu, koliko ima kulture u plesu, dobro, kažem i sporta, i koliko ima ega. Ajde, ja ću ovakav. Znaš šta? Kao strasti koliko je ga. Znaš šta sam primijetila, pa isti, kao i sa tim ko zašto počinje. Neko prosto ima strast. Pa ga ono sama uče, vodi, gura. Tako je. A neko vidi uspeh i perspektivu u tome što će da radi. Znaš, nisu svi isti, nisu svi jednako energični, ti imaš tebe i decu koja su poučenija, smirenija, koja mnogo sporije napreduju, ali jednog dana kada isvršti, pa mi je mnogo rava. Znaš, sad imaš ove druge, imaš ove što pršte od starta. Oni to, oni dosta, što kažem ti, dosta brzo napreduju, ali najčešće i odustaju. Moram da se nadovežem, baš kada se pričamo o toj strasti, tvoja mala devojčica, ti spremna, možda grešim, Jovana, bravo, ja sam nju gledao, jedan pot sam ja sudio, jedan pot sam samo gledao, bio sam host, ja sam u njoj, koliko ima godina? Napunila 11. Ja sam u njoj toliko energije video, toliko, ono te battle energije, toliko strasti i toliko, koliko se ona ne plaši protivnika, a mnogi su bili čak i stari. Tako da je to ono duo i eto, strast u malom čovjeku. Jeste, napravit ću ti baš tu paralelu. Znači, ne znam ko je od svetača pratio ove betlove što smo mi za decu u poslednje vreme imali. Postoje dve devojčice u mom klubu, one su čak iz istog odeljenja, Jovana i Hana. Hana je ona sa šiškicama, si smije. Mislim da njoj. Hana je osvojila bila prošle godine tu Hot for Stage betl, a Jovana sledeća. I vrlo je velika razlika, znači Jovana je kad izađe energična, ona kida, ona grize, ona će da se prevrne tri puta ako treba samo da nešto uradi, a Hana je ako ona mirna, ona izađe, ali ima groove neki, ima flow i samo jedan,
I vrlo je koliko je neočekivana Jovana, toliko je neočekivana i Sana. Pritom su obe maleckke, znači mm-hmm. Jovana su porasla. malo više, malo je zaista. E sad, to ti je upravo ta razlika, znači ti vidiš ova grize i vrlo ti je jasno njena želja da pobedi ti je jasna, jasno ti je da ona tu je, a plemi. A kod Hane pobeđuje taj efekat što je ono, mislim, to ima, hip-hop ima tu svoju draž, da sve cool, da sve, ali se sve desi. U momentu, da. Tako. E sad, postoji jedna paralela koju ljudi vrlo često zanemaruju. Postoji vrsta underground, odnosno hip-hop, cypher, battle, takmičenja, koja je u krugu, koliko je nama podijum, 3-3, daj Bože. Djeci, ljudi su vrlo blizu, najsitnija stvar koju ti radi što se sve primeće. A imaš scensko takmičenje. Mi isto u hip-hopu imamo scensko takmičenje. Znači, sva naša državna prvenstva, savezno takmičenja, festivalska takmičenja, sve to na sceni gde imaš ljude koji te gledaju iz 15. 20. reda. Ne možeš ti imati istu energiju kad igraš jednu i drugu. Ja sam svoju decu učin. Tako je. Znači, i vrlo svi koji se bave plesom moraju da znaju da budu svesni toga. Ko je u Cypheru, super je da ceniš to što je takav. A i kad taj isti izađe na scenu, ako se nije promenio, žao mi je, ili nađi način... Da, nemaš da furaš istu emociju svuda. Tako je. I sad ovo prštanje sa energijom se mnogo više ceni na scenskim takmičenjima, jer prosto sudije su ti dalje, to broj jedan. Znači, hala bude velika. Moraš da ispuniš, ne smije ljudima da bude dosadno što te gledaš. Ti energiju moraš da ispuniš, taj prostor, ta energija mora da dopre do onog tamo na tribinama. Da udara u plafon da se vrati. Tako je. E, a to nije neophodno da se radi u Cypheru i nekad je sasvim dovoljno da budeš mirni i nekada će nekome to da bude simpatično. To da se sve dosta bude dosadno, ali prosto postoji ta paralela. I oni dobro znaju, kad izlaze na scensko takmičenje, iako nije, ani recimo nije prirodno, da pršti. Ona se trudi to da uradi bar toliko da to na dovoljnom nivou, da ne kažem li to. Jasno. Znaš koliko je nama bilo prvo čudno, izvedamo decu koja su na betu. Wow, čini se nama kad gledamo stari, wow, izađe na scenu. I sad mi sad je kaže, pa mnogo je to mita. Ja posle shvatim, nije sudija, znaš, niko nije... Dobro, da, to je već ono, njegov sad ono možda lični stil... Većina, da, ali generalno... Ono što on više voli kod sebe i gleda kod drugih... Istina je, sasvim je, vrlo je to realno. Znači, ja sam se samo udaljila u jednom momentu od sam vine, od scene, i shvatila da do mene, kad sam 10 metara daleko od osobe, ne dopire ta... Cypher energija. Ne može da dobaci. Ne može da dobaci, da. Tako da jedan plesač koji se stvarno bavi plesom treba da zna to i da ima na umu. Da je drugačije. A ne da kažu, ovi igraju kao, ne znam, karatisti, a ovi igraju kao da su bliste, kišne i tako se međusobno oni ne podržavaju i pljuju i ja to ne podržavam. Koliko si primetila tu neku umetnost u tom plesu, da li je to Cypher, da li je to scena, bina, neki drugi performans, neko drugo takmičenje, jer sad koliko si primetila kod nekoga, wow. A ne prosto da bude sad neki ono dopest, hypest moment, nego prosto neki vibe ti vidiš ono neko što dopre i da te onako ono da. Dešava se. Podine ti ono po sufer tenciju na koži. Znaš šta? Ja sam shvatila tek sad kasnih svojih 20 i nešto godina, tek u poslednje vreme, da umetnost nije moja jača strana. Ja sam jedan onako tehničar, znaš, mehaničar i tehničar. To se postavilo i u Latino plesu. Znači, sad kad radim sve više sa decom, sa plesnim parovima, ja znam da je meni najdraže kada radim upravo tehničke elemente, mehaničke. Ja deci kada plešu freestyle, nikada ne govorim šta da urade, već ih pravim im vežbice upravo mehaničke, tehničke, tako da im provodim svest šta sve oni mogu, s kojim delom tela, znaš, oni nemaju pojma da mogu da igraju ramena. Ne padne im na pamet, oni ne znaju da glava može da se nadoveže na nešto. E, i ja radim te. A onda za taj deo umetnosti to pustim njih. Ozbiljno ti kažem. I nikada ne, da ne usudim da mu kažem ne znam. Znači, kažem im ja pravi neke oblike. Ali sad je to vrlo lična, intuitivna stvar, vezana muziku, za trenutak, za emociju, sad ima različite.
I ja sam bila masu puta, naravno, oduševljavana, što ti kažeš, naježite, prosto ne znam kako im padne na pamet sad uradu. Ja nešto, meni to nije jača strana, to pali mom se strana, ja to znam, ali ja se prosto vadim na svoju tehničku stranu, ja to da napravim da bude zanimljivo, promišljeno malo više. Fino. Mudro, pred svega. A da, volela bih ja da to imam više, ali mislim, ne rodi se svako sa tim, nisam nešto sad zapasila. Ali bi bilo lepo. I ja sam isto tako i raspodelila u svom klubu, imam decu, ljude koji su malo više artisti. Pa oni dobiju te zadatke, evo ti tamo crtaj mi kostime, da zamišljaj šta treba od koreografije. Ja ću da čistim, nije problem. Tako da, vrlo je bitno da tako bude zasnim što zna što ne zna. Ali bilo je kako nije bilo, znači sve više se pojavljuje tih momenata i hvala Bogu, to ti je u hip-hopu. Da ti kažem, taj element of surprise, kada se to mnogo više cenilo nego danas. Danas mi to nešto se slabo se pojavljuje. Kaži mi koliko su, da kažemo, klinci ono, vredni, odnosno talent versus rad talent versus rad, odnosno koliko su ono ove klinci ono vredni, pa znaš šta, manje su vredni nego mi. To je činjenica, ali to ti je isto ono što je njima sad sve mnogo dostupnije i mnogo lakše, jednostavno malo njih je vaspitano i naučeno da se radom i teškim radom nešto da. Znaš, ja njima to kad prvi put kažem, oni su, ja moram da se mučim. Objašnjavaš se pa shvate, ali u suštini uvek je iz mog iskustva rad na kraju bio najbolje nagrađen. Znači imam osobe iz mog iskustva koje nisu bile talentovane. Mislim, kod nas u plesu, barem u Latinu, uvek je postala izreka 1% talenat, 99% trud, rad, znoj, krv, tako dalje. A taj 1% talenat je da imaš ruke, noge i sve delove tela. To je to. Sve može da se nauči, znaš, ako ti se pojave prava rešenja, treneri, ako imaš malo sreće da shvatiš šta je bitno, što nije, sve može da se nauči. Najbolje su mi, kažem ti, primjeri ljudi i dece koji jako dugo nisu bili ništa primećeni. Znači, a tu je neko, idu, grupa malo po malo, samo u jednom momentu. Jasno. Onda su oni nedostižni. A što je najgore, kasnije on vrlo dobro zna kako je došao do toga. Ti njega ne možeš da oboriš. A ovo što je talentovan, njemu se posrećilo, pa sutra možda mu se ne posreće. Da. Tako da, najbolja varijanta, naravno, je kad bi mogla balu. Ja imam decu koja su jako, jako talentovana, moram konstantno da ih teram na rad, da ih udaram, da ih bičujem, znaš, trš, čak i kad je on sjajan, ja kažu, ptš, nije dobro. Da, ne bi pustio pelca. Tako je, i on kad se kriva, on ne kapira da sam sebi pravi problem. Mene baš briga i dileti. Meni super, pokupiš mi tamo medalje za moj klub. Da. Ali ti ću da padneš, a ja ću pozvati da te skupljam po zemlji, razumiješ, da te lepim i sastavljam, ne mogu. A koliko ljudi, šire pitanje, koliko ljudi uopšte razumiju ples? Tipo kao, zašto sam ušao taj ples? Najmanje razumiju roditelji. Dobro, da, to je tek ono, druga tema i to je tek ono... Ali, pa da, dobro. Ne znam, generalno deca kad uđu u ples, ne znam, većina njih je tu, zato što ih to u tom momentu ih vozi, oni isto kao i ja, što nisam umela da objasnim. Ima tu stvari koje tebe pokreću, znači, imaš muziku, bilo ovo, imaš pokret, znači, baviš se nekom aktivnošću i budeš ispunjen isto kao kad odeš na trening, znaš, mi se iznojimo, mi dobijemo svoje mišića, krvave, što nešto fizički aktivno radimo, gde si ti ispunjen s te strane. A ovi što su više umetnici, oni se pa tek ispunjavaju tu. Znaš, i onda sve to su neke komponente koje tebi daju i stalno te vuku i ne daju ti da pustiš kod sebe, da ono baš refoko ili mu treba, znaš, više ga smorilo i ima neke druge preokupacije ili prosto ne izlazi. Tek onda kad malo porastu, ja njima pokazujem da postoji prosta mogućnost i od toga. Ne treba to da bude tebi posao, meni je to posao, ja se samo s tim bavim. Ali, okej,
imat ćeš sutra pokoju. Ili bavit ćeš se nekim poslom, radit ćeš u firmu. Imat ćeš dva puta nedeljno po sat vremena grupu u svojoj osnovnoj školi, na primjer. Da ti dodatam cash u džepu. Jasno. Em ćeš da radiš ono što voliš, ako voliš. Jasno. Em, razumeš što uopšte ne budu cijelo što vremena, je sad naravno nije ni to za svakoga, ali to ti postoji kao opcija. Ovi koji se ne pronalaze toliko u, toj, u tom delu odgovornog posla da ti ideš na grupe, da se štapne na vreme, pedagoški ovakav, onakav i tako dalje, a njima uvek postoji varijanta da idu na načupe, da imaju tezge, da razumeš, ok, ovaj što će da radi u firmi, on neće da putuje tri dana da ide na načup, ali ovaj hoće. Znaš, i uvek postoji varijanta. Ma što sve se može da se radi. U krajnjoj liniji izvoli izvukne, hajde mu, taj show. Jasno, jasno. Znaš, i prosto ne volim kada se ljudi koji su u plesu ograničavaju, e sad, samo takmičenje, ili samo bezbe. Šta samo bezbe, šta ja imam samo bezbe? Pusti me se bavim plesom, to je mnogo širo. Širo pojem, apsolutno, apsolutno. Tako je, evo ti mi sad imamo, pusti sam to malo ozbiljnije, svake godine, radimo u okviru Pinkovih zvezdica, gde ova deca pevaju. I za njih su plesači iz razno raznih plesnih klubova. Između ostalog, mi smo se baš ovako prošle sezone ispraštali, zato što smo prosto bili najprisutniji i mogli smo da ispratiti. Samim tim dobila si neku cool reklamu gde si mogla čak i neke novije. Manje više reklamu. Znaš ti ova moja deca što su kod mene kopu su oni srećni. A ne sad srećni, ono, ja sad će oni da budu samo iz zezica, pa će da uzmu autogram i ne znam šta. E, ima toga. Jasno. Ali oni tamo uče scenski nastup. Pa ja to njih ne mogu da naučim u četiri sale, a ne u jednu. Absolutno, gde se iz prakse i ovaj, nema. Tako je, nije isto ni na takmičenju. Ima studije, pazi ovde, metro, ti ne vidiš publiku, ono kad se zaslepi. Podijum sveti, sve sveti, gledaju svi, buka od publike, tu su neke poznate ličnosti. Da, da, to je skroz druga energija, drugi vibe. Tako je. Kod nekih efekata koje ti nemaš, što kažeš ti u četiri zida, četiri sale. Nemaš, nemaš da napraviš, znači, nema teoretske šanse da ja njih to, taj osjećaj naučim, kako oni da se nose u toj situaciji, kako oni da se od treme brane, kako da se ponašaju na sceni, kako se stoji, gde se izlazi, kad se kreće, kako se čuti u backstage. Pa sad, zamisli, snimamo mi neku emisiju kao što uvijek, nešto snimamo, i ti sad biraš plesače, ako si koreograf, biraš plesače koji će da znaju kako se ponašaju, nego možeš da uče skoči. Jasno. Zato oni uče tu. I on, Pink, jes, Pink, ja ne volim Pink, naravno. Kada se ima za deset dobro. Posao. Pa naravno. Tako da, ovaj, svašta tu nešto postoji što bi trebalo njima, svim plesačima, pružiti kao varijantu da oni mogu u tome da se grade. Mimo sale. Tako, neko će od njih da nađe svoju karijeru upravo nekim televizijskim show programom. Ako to vole, ako vole da se na sceni pojavljaju, da se snimaju, to treba da radi. Znači, ti sad njemu da pričaš to nije isto. Što? Što znači da ćeš da igraš, na, ne znam, nećeš da igraš hardcore hip-hop. Sad, primetili smo da kao, kako tako, postoje dosta plesnih škola, ljudi koji drže ples, bave se plesom, treniraju druge ljude, ples i to. Koliko se, da kažemo, ti treneri dovoljno edukuju, koliko rade, koliko napreduju, odnosno, napravno, to je jednu drugu paralelu, koliko se sada ti kao klinci koji treniraju edukuju dalje. Ali ajde da počnemo prvo od tih ovih trenera. Jer to, pretpostavljam, ove velika odgovornost. To je tako jedno... Nije trik pitanje, nego ne znam ni kako da ga nazovem. Znaš šta, problem jeste ta nedefinisanost i ta neka, mogu da kažem, i rupa u zakonu. Mislim, to što postoji licenca. Ali, nažalost, nije regulisan. Ti možeš da uzmeš da radiš bez licence i slabe su šanse da će tebe neko sad zbog toga kazni da ti se susrčaš. Još uvek, mada se na tome radi. Jako je veliki problem ako je neko needukovan u smislu metodički, pedagoški,
Širok spektar, da. Plesno. Plesno ovako, plesno onako. Ja lično nisam učila ni pedagogiju, ni metodiku, meni je to prirodno došlo, ali dobra, druga strana je što nije ova škola obavezna, znaš, nisi ti postavio needukovanog profesora tamo gde deca moraju da dolaze i oni će sad nužno od njega da upijaju. Mm-hmm. Nego je proizvodno, iako neko nije dobar u ovim stvarima, deca mu se neće zadržati, prosto, to će se desiti. Postoji sada jedan sistem vezan za ministarstvo sporta i omladine. Tu je Plesni savez Srbije je trenutno prepoznat, odnosno Svetski savez, World Dance Sport Association, kom je naš Plesni savez Srbije, prepoznat je od strane Olimpijskog komiteta zbog breakdansa koji je ušao u olimpijske discipline, upravo. I time dobio zadatak da organizuje takmičenja za moderne balete, jazz balet, breakdance, i hip hop, disco dance, modern balet, jazz balet. Znaš koliko ih ima? Stilova. Belly dance, step, folkloric dance, i tako dalje, i tako dalje. Jako komplikovano. I sad, naš savez je sad u obavezi da u skladu sa pravilnikom Svetskog saveza i on to isto organizuje. I smo pravili državno prvenstvo sada u maju u Čačku, u Plesnom klubu na iskreno, zvalio državno prvenstvo. I kako je to bilo dobro i pozitivna energija i tako dalje. I sad, šta se dešava? Zakon pokušava da reguliše, znači, Plesni savez Srbije je jedini zvaničan savez koji sme da organizuje takmičenje koje su sportska disciplina od nove godine i jesu ove naše sve discipline sportske. E sad, potrebno je neko vreme da se to sve uskladi. Da, sustav asimiluje kako je, sad to da se shvatiti da je, ne znam, ples sport i to. Vidi, za mene od starta ples bio sport. Naš. Ja imam trening kondicije. Ja radim slučaj. Ja radim gimnastički element. Vrlo fizički zahtevan. Ja moram da poznajem telo, ja moram da poznajem mišiće, tetive, zglobove. Ja ako ću da radim sa decom, pa ne mogu mu dati vežbu koja će njemu da povredi na vego nešto. Vrlo je važno. Nama je obavezan sportski lekarski pregled jednom u 6 meseci. Svakog člana. Tako je. Znači, vrlo je to jedan sport. Jer možeš da povrediš? Možeš. Od pokreta? Od znači sport. Šta ti ništa više nije? Ko što ima umetnost, to sad je druga priča. Jasno. Ali suština jeste u tome da se to procesu. Znači, pokušavaju ljudi koji su zastupnici našeg saveza da to sprovedu u delo tako da se to malo reguliše. Poenta jeste da se klubovi koji se bave time, odnosno treneri njihovi edukuju da se obezbedi to da se deca obezbeđuju, da se ide po protokolu kakav je propisan u sportu i da se što više ples time i podigne na neki kvalitetniji nivo. Znaš, nije okej da ja gledam sa YouTube-a klipove i dođem da učim decu. Šta ja znam o tome? Okej, ako si se ti snašao da se pomogneš YouTube-om, to je okej. Ali zašto ti ne znaš sutra to dete treba ako je već kreće da zna neke osnovne stvari? Jasno. Treba da zna koji su sve plesevi. Moraš biti edukovan da učiš decu pravilno o tome. A ne da ovo pričaš da i samo jedna ortopedska može. Da. Tako da to su neke stvari koje će, nadam se, ući u svoj tok kako treba. I nadam se da će svi klubovi da budu. Deo toga. Da. Ćemo već kako će se regulisati, da će takmičenja, mislim, vidi, Plesni savez Srbije je počeo da organizuje ozbiljno takmičenje za hip hop 29. septembra, ima svetsko takmičenje, ne samo za hip hop, za sve moderne discipline, koje je trenutno na sajtu Svetske federacije plesne, gde će može da se desiti da će nam doći takmičar iz inostranstva. Šta je razlika? Znači, moja deca koja su u savezu su registrovana, imaju lekarski pregled, ako se desi, ne daj Bože, neka povreda, ćeš da ideš u zatvor zbog toga. Ne, baš to su ozbiljne stvari, mislim, mora da se ovi, da se pazi. I meni se sviđa, treba da bude tako regulisano, jer nije naivno, hoćemo breakdance. Ja, jasno. Samo krenemo atletačko. Jasno.
Reci mi, koliko si primetila da, ove, na, da kažem, eto, na ovoj našoj, kažem, plesnoj zajednici, kako god da je, možda postoji više lični interes nego interes za samu plesnu kulturu, plesnu zajednicu i... Pa isto kao i u politici. Ne, isto je kao i svuda. Naša situacija uopšte nije toliko naivna da sad mi možemo da se opustimo i kažemo nema veze, ja ću sad da radim pošteno. Pa šta ako ćemo da izgubimo pare sada zato što smo organizovali event, pa lepo nam je svima bilo i to je, ko ima pare troši na to? Mislim, ove što imaju oni neće da troši samo na sebe, zato imaju. Problem naravno jeste u tome što ti da bi nešto tu ili organizovao ili se time bavio, imaš nedostatak vremena da se finansijski obezbediš. Ili da obezbediti finansijski od toga što radiš ili ćeš morati nešto drugo da radiš, a onda nemaš vremena za to. I onda, naravno, svako gleda dosta iz ličnog interesa. Da li će to da bude, da bi dobio neku reklamu, popularnost, da bi sad navukao na članove, pa time imao financijsku bezbednost, ili tako što će da maži, krade, zbog nešto se organizuje, to je sad već stvar individualna. Nažalost, ne možeš ti da sudiš. Ja sam zahvalna koliko god neko možda neprofesionalno nešto organizovao. Ja sam jako zahvalna što je ono uopšte organizovao. Da, imam... činjenica da nam fale više ovih eventova, mislim da kažem, bar to neko druženje na tim takmičenjima. Naravno, svi znamo, Anđelko je zloglašan što se tiče. Znanje, da. Svi to znamo, znači on je napravio neke kardinalne greške i time nema više poverenje velike većine scene koja bi trebala da dolazi tu. A s druge strane, pa Anđelko je jedini organizovao, pored Leksa, jednom u godinu dana. Ja sa svojim decom moram negde da idem, hoću da ih održim. U hip-hop kulturi nemam battle. Ja nemam, nažalost, isto, ne, uopšte se ne pravdam. Ja nisam organizovala ni jedan battle nikad u životu. Prosto ja imam 17 grupa klinaca. Ja to moram da organizujem, ja to moram da otem, ja moram da budem na času. Znaš, sve to ti iskoordiniš i vodi ih i na takmičenja, a ja ih i organizuju. Dobro, da, to je jedan ovaj veliki proces. Naravno, velika odgovornost. I vremena i odgovornosti, i timanja. Ja kad budem imala ekipu ljudi, malo, kad budu malo porasli, znaš, kad se budu malo još usamostalili, ja ću njih da upregnem i da angažujem i da mi to radimo zajedno. Da imaš čarobni štapić, kako bi rešila eventualno te neke probleme na plesnoj sceni? Pa ništa, voljela bih samo da na neki način postaknem plesače i trenere. Da u stvari treba da razmišljaju o tome šta je to kako mi prezentujemo to što radimo drugim ljudima, novim ljudima, mladim ljudima i tako dalje. Znači, isto ti je kao i neki proizvod. Ti sad napraviš neki proizvod, ti moraš da ga plasiraš potrošačima. Jasno, jasno. Mi imamo neki proizvod, naša disciplina je naš proizvod, ako mi želimo više ljudi da se približi. To ti je, što ti htjela da me pitaš, social awareness. Da, social awareness i odgovornost, samo sad da to spojemo u jednu. Znači, mi imamo zadatak da nekome prezentujemo to na način takav da on poželi to da radi. I sad, ja bih više to gledala iz ugla šta je njima približno, šta je deci približno, šta ti da uradiš i kako to njima da pokažeš da je njima to atraktivno i da oni to požele. Šta ćeš ti posle njih da učiš, to je druga stvar, ali prizivanje i dovlačenje generacija i novih plesača je jedno, a dalje njihovo školovanje je drugo. I kad ih školuješ, odgovornost imaš. Svu. Znači, rekla sam ti, ja smatram da je to sport. Ne možeš ti da pustiš dete da uđe na trening, da krene da igra nešto, da se lomi, dete će početi da se lomi jer ima energije. I da ga ne zagreješ pre toga. Povredit će se. Ili ne daj Bože da ga pustiš s treninga i staraš ga iz sale, e, gotov je čas, ja žurim na kafu, kao zdravo. I šta dete tvoje se nije isteglo, dobit će upalu mišića ili će da nategne neku tepivu, povredit će se. Sa malom decom je malo lakše jer oni su nekako mnogo se brže regenerišu i ostalo, ali to se taloži, to jedna mala povreda za dve godine je veća, a sledeće godine, razumeš, možda hoda i ostalo. Tako da trener mora da zna
šta je neophodno upravo to je to sportsko vaspitanje. Zagrevanje, stezanje, način rada, što se radi polako, što se radi brzo, kojim tempom ih učiš da urade baby crisp ili nešto još zahtevnije. Recimo onda, šta bi smo mogli za kraj da poručimo plesnoj sceni, zajednici, više druženja, više džemova, više eventova, manje ega, više strasti, social awareness, odgovornost i tako dalje, tako bliže. Bukvalno sve to što si naveo, da malo pođe od sebe, da se stave u poziciju drugih ljudi. Da je to što bi njih privuklo da kada to vide, a recimo ne znaju ništa o tome, da baš to počnu da radi. Zašto baš to, a ne da odem na fudbal? Zašto to, a ne da odem u muzičku školu? Što da plešem? Znači, onda se proba na taj način da se i razmišlja i tim putem da se prezentuje njima i da se uopšte gradi u tom smeru, a onda kvalitet to potom. Ništa, potrudit ćemo se da onda gajemo tu neku osnovnu kulturu, da bismo možda posle mogli da imamo i tu plesnu kulturu. Hvala tebi na odvojenom vremenu. I drugi put, ja se nadam. I nadam se da ćemo imati nekih zajedničkih projekata, tako da pozdrav za sve, peace out, one love.